U poslednjih nekoliko nedelja širom planete putuju vesti o ratu koji bukti u Ukrajini. Rat je počeo 24. februara, nedugo nakon što je ruski predsednik Vladimir Putin naredio vojnu operaciju. Ipak, sukob datira još iz 2014. godine, kada su se već javili problemi na području Donbasa. Rasplamsavanje sukoba u domaćem javnom mnjenju izazvalo je oštre polemike, a pitanje koje se često postavlja jeste da li je moguće da se ovaj problem prelije preko granica Ukrajine po ostatku Evrope i izazove sukobe većih razmera od onih kojih je trenutno. Danas smo pitali Somborce kakav je njihov stav po pitanju ovog rata. Moj stav je nerešen, meni su braća i jedni i drugi. Mislim da nije do toga trebalo doći, da je Ukrajina... Ne znam šta se desilo, ja mislim da su trebali poslušati Putina da se nađe neko rešenje, da ne dođe do toga krvavog rata. Osuđujem svaki napad, svaku agresiju, bilo s koje strane da dolazi. Pošto je danas vrlo aktuelno nešto što smo mi prošli pre 30 godina, pa ti isti koji sad kukaju nisu na nas obratili ič pažnje. Sad, pošto kao i mene francuska poslovica, ko ne nauči na tuđim greškama, onda uči na vlastiti, malo duži i teži put. To ne me pitaš, molim te. Šta da kažem, samo se bojim kad to slušam. Evo šta. Rat je svugde težak i nije dobar. Ne volim ratove, nikakve vrste i najbolje da ga ni nije bilo. Nema mišljenja, hvala. Mišljenje je jasno, treba tog Zelenskog uzeti. Sav je narod i državu žrtvova radi sebe. Onda je nastao i otišao, ovi bi se lako dogovorili. Ja što da vam kažem, toliko sam uplašena, jako, zbog toga što 1991. mi je sin bio na ratištu. Nemam reći. Uplašena sam jako puno. Znam da nije u redu to što Amerikanci rade. Znam da teže tome da unište pravoslavlje, ali valjda će se Rusi izboriti. Jasno, šta bi rekao, najbolje da stane. Bez obzira na to koliko su mišljenja povodom ovog sukoba podeljena i koju god stranu naši sugrađani podržavali, svi su jednoglasni u stavu da rat nije rešenje.